Pozdrav svima, dobrodošli na naš kanal, ja sam Stefan. Pozdrav također, moj ime je Miloš. U nastavku snimka ćemo pokazati poređenje dva veoma interesantna šta, saznite u nastavku. Upravo ste vidjeli o čemu se radi, a sada ćemo malo ući u detalje. Pre svega da objasnimo razliku između ova dva hlađenja. Ovo hlađenje je vodeno hlađenje sa oznakom ML240L, ovo je vazdušno hlađenje sa oznakom MA610P. Oba sistema hlađenja su se veoma dobro pokazala na testu, ali ipak postoje neke razlike koje ćemo pokazati kasnije. Vodeno hlađenje je dosta kompleksnije samo po sebi jer ima dosta više komponenata za svoj rad. Pre svega ima radijator na koji se kače dva ventilatora od 12 cm, ima cevi koje dolaze do pumpe i unutra je naravno tečnost koja cirkuliše dok radi sistem. Ovde nema šta puno da se kaže iz prostog razloga što svi znate kako funkcioniše vazdušno hlađenje, ali ajde da kažemo neke osnovne stvari. Sastoji se od 6 bakarnih cevi koje prilično dobro prebacuju toplotu sa čipa na aluminijumski profil koje rashlađuju dva ventilatora od po 12 cm. Ono što ukrašava celu tu priču je RGB na ventilatorima. Kad smo kod njih, možemo da kažemo da postoje više načina kako da namestite da funkcioniše u vašem kućištu. Pre svega, ono što je bitno da bi to funkcionisalo, morate da imate matičnu ploču koja ima na sebi RGB header. Ukoliko nemate RGB header, morat ćete koristiti dodatni deo koji je uključen u kutiji. Sada ću vam pokazati o čemu se tu radi. Ne znam da li možete da vidite, ovde imate kontroler sa kojim uprljate osvetljenje, možete da birate efekte da bude cirkularne boje, da bude samo jedna boja, da izaberete koja će to boja da bude, znači sve je stvar ukusa. Povezuje se na struju direktno na Molex. Naravno na Molex se povezuje i RGB osvetljenje za vodeno hlađenje. A sada će Miloš objaviti rezultate naših testova koje smo odradili. I napokon smo došli do najzanimljivijeg dela, a to su rezultati. Kako smo radili ovaj test? Ovi test je rađen u jednom posebnom programu, taj program se zove Cinebench. Ukoliko ne znate šta je to, imat ćete link za besplatno skidanje ovog programa u deskripciji. Naravno, ovaj test je rađen sa AMD Ryzen 5 1600 procesora. Zašto baš sa tim procesorom? Pa iz prostog razloga jer mi smo tog mišljenja da je trenutno ovaj procesor najbolji u svojoj klasi, pogotovo sa cenom na našem tržištu, koji je u ovom trenutku fantastičan. Naravno, vi ukoliko mislite drugačije, možete nam ostaviti vaše mišljenje dole u komentarima, pa da vidimo, jel? Naravno. U prvom testu vidjet ćemo kakve su temperaturne oscilacije na stok vrednostima ovog procesora. Prvo ćemo testirati temperature na auto vrednostima za ventilatore kod vazdušnog i auto vrednostima pumpe i ventilatora na vodenom hlađenju. Te vrednosti su prikazane na prvoj polovini ekrana. Zatim ćemo odraditi isti taj test na full opterećenju ventilatora, odnosno pumpe. I taj test vam je u donjem delu ekrana. Kod auto podešavanja, kao što možemo vidjeti, temperature su bile apsolutno iste u idle modu. Dok kod opterećenja procesora, vazdušno hlađenje je bilo uspešnije i to za 2 stepena. Što se tiče full opterećenja, vazdušno hlađenje pokazuje svoju izgleda moć i povećava prednost 2 puta. Odnosno, bolje se pokazalo za 4 stepena prilikom maksimalnog opterećenja na ovom testu. Sada već menjamo podešavanje u BIOS-u i stavljamo overclock procesora na 3,72 GHz. Kao što možemo vidjeti, tu je svoje mjesto na tronu pronašlo ipak vodeno hlađenje. Kod auto podešavanja, vodeno hlađenje odnosi definitivnu pobedu i to za sjajnih 5 stepeni, što i tekako nije mala razlika. Vazdušno hlađenje se bori da smanji razliku na full opterećenju i ta razlika je sada manja i ona iznosi 3 stepena. U ovom testu čistu definitivnu pobedu odnosi vodeno hlađenje. U
U trećem testu povećavamo hercažu procesora za otprilike 200 MHz po jezgru i dolazimo do 3,9 GHz. Ovde se već vidi definitivna prednost vodenog hlađenja. Čak i u idle modu, kao što možete vidjeti, na auto opterećenju vodeno hlađenje je uspešnije za 2 stepena. A kada smo pogurali mašinu, ta razlika se drastično povećala i to za fantastičnih 7 stepeni. Na full opterećenju, kao što se i da videti, vazdušno hlađenje se ne da predati tako lako, te razliku smanjuje na 1 stepen u idle modu, odnosno 5 stepeni na full opterećenju. U ovom testu definitivno vodeno hlađenje odnosi pobedu. I mislimo da je ovo definitivno bilo jako zanimljivo testiranje, zar ne? Apsolutno se slažem, rezultati su baš bili neočekivani. Definitivno, ja nismo očekivao ove rezultate. Ne, nikako. Znači, nevjerovato. Znači, očekivali smo iskreno od početka da će vodeno hlađenje da razbije, ono, da šije vazdušno, a kao što ste sami videli na... Ništa toga se nije desilo, da, naravno se to na stok vrednosti. Da, definitivno. Nego, znaš šta mene tu zanima dosta, pošto mi svi volimo to da izgleda lepo i da bude baš onako slatko, jel, što bi rekli, i da sija, to je danas popularno sve da ima RGB. Šta ti misliš o dizajnu? Što se tiče dizajna, dao bih prednost vazdušnom hlađenju generalno. Nekako se ističe u samoj konfiguraciji, baš dolazi u prvi plan, onako lepo se vidi RGB osvjetljenje, sve nekako na svom mjestu. Što se tiče vodenog hlađenja, delo je ok, čini setup nekako onako clean, ali opet nije nešto posebno ovako na izgled kad gledamo. Više bi dao prednost vazdušnom hlađenju. I ja bi definitivno veću prednost dao vazdušnom po lepoti, barem to je moje lično mišljenje, definitivno. Ako vi mislite drugačije, definitivno mislim da treba da nam napišete to, ostavite komentar, pa da vidimo, jel, kome se više šta sviđa. Upravo tako. A šta misliš što se tiče korišćenja? Ajde da budemo realni, pošto uvijek je bila ta neka tematika, uvijek je bila rasprava ljudi između vazdušnog i vodenog, šta tu bolje? Imaju ljudi koji vole vodeno i ljudi koji se zadržu samo vazdušni, kunu su vazdušni. Šta ti misliš? Pa generalno nekad je presudan faktor i cena. Naravno, znaš i sam da neće neko da da 7, 8, 10, 15, 20 hiljada na vodeno hlađenje kad ima za vazdušno sa dosta manje novca, tako? Slažem se. Ali što se tiče samih performansi i upotrebe, znači ukoliko ne planirate da radite overclock procesora, imate neki procesor srednje klase, zaista nema potrebe da idete na vodeno hlađenje, mislim možete, ali vazdušno hlađenje kao što vidite se pokazalo bolje u tim situacijama. Što se tiče vodeno hlađenja, definitivno je za entuzijaste, za nekoga ko voli overclocking, ko želi non stop da igra igrice, ko jednostavno ima vremena za to, tako da tu je sve jasno kao dan. Znači, čuli ste, ukoliko želite da gruvate procesor do kraja, da ga maksimalno opteretite, zlostavljate, onda izaberite definitivno vodeno hlađenje. Ako ne želite to i nije vam pretarno bitno, želite da vam sve sija svetli i da imate te RGB efekat i da to stvarno izgleda popunjeno, izaberite neko vazdušno hlađenje, jer definitivno za manje para ćete proći apsolutno slično. Tako da, čuli ste naše mišljenje, svakako vaše mišljenje ostavite dole u komentarima. Ukoliko mi se ovaj video svideo, možete lajkovati, tako je, možete šerovati i obavezno nas zapratiti. Ako želite još da vidite ovakav video, naravno zapratite i ukoliko želite da nahranimo Stefana, onda ostavite komentar. Naravno, bilo bi dobro isto i da ostavite komentar ako smatrate da on malo debeo, mislim da mu treba dijeta, 7-8 kg koliko meni fali, meni da se prebaci i onda smo... Slažem se, definitivno. To je to. Znači, mi se vidimo do sledećeg videa i budite pozdravljeni, pa... Tehnokratski pozdrav! Ćao!